su moj novi video! Danas vam snimam još jedan video od Toka Boki. Pre nego što se bacimo na video, lajkujte i subscribeujte se na moj YouTube kanal, Danas idemo na kontrolu za bebu. Ko ne zna, ja sam trudna. Pogledajte prošlu epizodu kad sam saznala da sam trudna, tako da obavezno to pogledajte. Sad idem na kontrolu. Ako ne znate odakle se baba Rosa stvorila, pala je s Marsa. To u prošlom videu se popela niz merdevine ode. Pa je ona ostala tu kod nas, pila kafu, uživali smo, pričali smo, tako da sad idemo na kontrolu. Tako da da, mislim da ćemo da vodimo i decu isto. Što da plaćamo sad za pet dadu kad se vraćamo. E, mogu ja da vam čuvam? Stvarno? Da, mogu ja da vam prečuvam decu, a nije mi to problem. Pa dobro, onda baba Rosa, onda mi idemo da se ja u stvari spremam. Ti sve spremam, gdje ćeš ti da se spremaš? I onda kažem deci, deco, baba Rosa će da vas čuvam. Evo vam baba Rosa, u stvari možeš samo čuvaj Lenu, Mariju, Matiju i Luku, pošto su oni mali. E, Lena je velika, šta nju da čuvaš, tako da da. Okej, mi ćemo da se slažemo, idite vi slobo na kontrolu, mi ćemo da budemo tu sami. Ajde. Vidimo se, deco. Idem da se presvučem. E, sad idem da se spremam. Da idem na kontrolu. Draga, da samo malo požuri. Nemam motor u dupetu i ne mogu tako brzo. Dobro, ajde, draga. Obukla sam ovu majčicu, tako da ajde, idemo. Da saznamo konačno pol naše bebe. Da će biti devojčica naša mala princeza. Da, i ja isto mislim. I čak će doktorka da mi da neke vitamine, kao što sam pila i sa Elenom i Marijom i Lukom, zašto su oni blizanci. Oni su biološki blizanci. Da se oni nisu ispostavili da su blizanci, ja bi imala troje dece, ali što se radi kad su se ispostavili blizanci? Pa da, draga, sad ne znam, negdje do petoro. Da se, ajde idemo, tako da dam. Vada opet neću imati blizance kao što sam imala dva put. Za Mariju Luku i za Lenju i Matiju, vada ovog puta neće biti blizanci. Nadamo se, da, ajde idemo na kontrolu. Stigli smo, hajde sad ćemo malo ovdje. Gdje je doktorka? Doktorka! Dobro, čujem, nisam gluva, šta je bilo? Moja žena je trudna. Trudna je? Da, da. Okej, ajde, pođite za mnom. U ovo, i u koste sad pa vi. Drugari, meni se sviđa ovo djelo, tako da ovo ću skinam. Tako, ovo ću da uzmem. Znaš što mi se sviđa ovo djelo? Da, to ću poslije da pokupim. Ajde se svi mrš. Ti si doktor ovdje. Vi isto budete tu, gospodinu. E, ću ga samo... Tako. E, ajmo da samo prvo ovaj gel. Ups, izvinite. Okej, ajmo samo ovaj gel. Ja kako je hladan ovaj gel. E, ajmo da vidimo. Da li su blizanci ili nije? Ovog puta nisu blizanci. Hvala ti Bože. Je li dečak ili devojčica? Čekaj da vidim malo bolje. Koliko se vidi, ovdje je devojčica. Joj, jako je slatko. Da, dobit ćete jednu malu slatku devojčicu. Tako da, da, samo moram da vas poslušam. Ja ću vam dam vitamine. Ajde, počite za mnom. Aj vi, gospodine, ako hoćete i vi. Tako da, da. Pre nego što uđete, sačekajte nešto, da. Da. Ovo morate pre nego što uđete u ordinaciju. I vi, gospodine. Sedite ovdje. Vi budite tamo u čekaonici. Ovo je za vas i sad ću da vam dam vitamina. Ajde bre. Tako. I ovdje ću sad spakovati vitamine koje ćete pijete svakog dana.
I ovo ćete sada popijete. Evo čaša vode. Eto. Da vam bolje. Ajmo da imamo grlo. Sve super. Sad ću vas poslušam. Okej, bilo je u redu. Ajmo da vidimo uši. Sve je okej. I jednu injekciju u ruku. Jaoj, lo moram. Da, neće ništa boliti, samo ću ovo. Hop, gotovo. Možete uzmeti ovo vaš i da idete. Okej. Znači, kada je sljedeća kontrola za dve nedelje? Važi. I šta ti je rekla? Sljedeća kontrola mi je za dve nedelje. Što si tu uzela? Ovo slatko kuci, vi kako je slatko, ima da bude slatka za bebu. Uj, ima i ova maca. Da. A ja ću ti poneti ove dve. Morat ćemo da idemo do onog vrtića da uzmemo za Mariju u krevet. Ne može Marija da spava onako na podu. Da, moramo i njoj da uzmemo. Hajde, skoknut ćemo i do onog vrtića da uzmemo Mariji krevet, pošto ne može da spava ona na podu. Hajde. Stigli smo. Uzet ćemo ovu cuclu za... Morat ću staviti na glavu. Što na glavu si stavim? Što ne znam gdje da stavim. Eto tako. Uzeli smo ovaj krevet za Mariju. Pošto ona jedna nema ništa. Nema ni jedan krevet. Druga Lena ima. Tako da idemo sada i se nađemo sa njenim krevetom. Hajmo, idemo kući sad. Evo nas, ajde da stavi ove igračkice ovdje. Pošto to će bude za novu bebu. Ovo ću stavim ove vitamine. Gdje bi to mogla stavim? Stavit ću ovdje. I ovdje ću sada obučem. Marija! Šta je bio, mama? Vidi šta sam ti kupila? Krevet! Ovo je cucla za novu bebu. Ova cucla ću da stavim ovdje tu za bebu. E sad ćemo stavimo ovdje. Za tebe, Marija. Tako. Eto ga. Ovo ćemo staviti ovdje. Eto, sad i ti imaš tvoj krevet. Jej! Eto ga. Ajmo, ti si još tu, babrosa. Da, da, sinko. Ajde, idemo video. Sve ćemo ovdje. Ja ću tu. Dobro, ću ja pored moje žene. Ja ću tu da budem. Dobra, ide. I drugari, ako vam se svidio ovaj video, lajkujte i subscribeujte se na moj YouTube kanal. I za onaj video, ako želite da moj muž meni bude 24 sata služavka, tako da lajkujte i za to. Tako da, like. Drugari, nemojte slučajno da lajkujem, neću njoj da budem služavka. Ne. Ćao!